I ćao drugari iz Trban ovde, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Danas ćemo raditi nešto malo drugačije. Kao što znate, Liga šampiona je u toku, počinju četvrtfinalne utakmice i po prvi put ćemo nešto raditi poput analize, neke predviđanja ili tako dalje. Zašto ovo radim? Zato što ljudi jednostavno mislim da po prvi put, posle dužeg vremena, od svih utakmica, svih parova u četvrtfinalu se ništa ne zna. Znači, ne zna se otprilike ko će proći, ono, imam ovog favorita i tako dalje. U suštini, Dortmund i Atletico Madrid su možda na papiru favoriti, ali mislim da niko ne može da predvidi sada sa sigurnošću četiri ekipe koje će proći u polufinale, tako da sam ja eto hteo malo da uradim, to jest da podelim to sa vama i da vidim šta vi mislite, ljudi, šta se sve može odigrati, jer ovo možda bude jedno od najboljih Liga šampiona u poslednjih nekoliko godina. Zaista veoma je uzbudljivo i veoma zanimljivi parovi nas očekuju, tako da ljudi, imamo četiri para: Borussia Dortmund protiv Monaka, Juventus protiv Barcelone, ovo su sve prve utakmice naravno, Atletico Madrid protiv Leicestera i Bayern Minhen protiv Real Madrida. Veliki mečevi, ljudi, i zaista ja sa sigurnošću ne mogu da kažem koje to četiri ekipe mogu da prođu, tako da ćemo krenuti sa Dortmundom i Monakom. U pozadini će vam ići neki gameplay FIFA ili tako nešto, vjerojatno će igrati se Barcelonom protiv Juvea, tako da imate to da gledate. A što se tiče Dortmunda protiv Monaka, tu mogu da kažem, znači u ove dve utakmice, Dortmund i Monako i Leicester City i Atletico Madrid, desit će se jedno iznenađenje. Znači, bilo bi iznenađenje kad bi prošao naravno Monako i kad bi prošao Leicester City, ali mislim 90% sam siguran da će se u te dve utakmice bar jedno iznenađenje dogoditi. Ili će proći Monako ili će proći Leicester City, i ja sada zaista lupo sam glavom ko šta može da se desi i ne mogu jasno da se odlučim koje to iznenađenje to može da bude. Mislim, naravno, ništa ovo ne mora znači, ovo ono, mogu da ih stresu jedni i drugi, ali mislim da Monako ili Leicester idu dalje. Sad Borussia Dortmund daje golove, isto tako i Monako je jedna od najefikasnijih ekipa u Evropi, ali i primaju dosta golova, ljudi. Primili su dva meča od Manchester City-a 6 komada, što uopšte nije malo, a znajući da Manchester City igra solidno, ali nešto fali tu, još uvek Guardiola tu sklapa neke kockice i tako dalje, znajući kako Dortmund igra, Aubameyang, ja mislim da je najbolji strelac u Bundesligi ili je tu negde u vrhu sa Lewandowskim, znači imaju veoma efikasnu ekipu i oni, i mislim da imaju nešto bolju odbranu u odnosu na Monako, tako da u ovom paru ipak ću možda dati blagu ovaj prednost Dortmundu, ali svašta ovde može da se desi, zaista, ljudi. Znači, po meni Dortmund ima kvalitetniju ekipu, ali opet kažem, Monako daje dosta golova, Borussia će morati dosta dobru odbranu da odigra. Znači, ipak ću ovde dati Dortmundu prednost, a u meču sa Atletikom i Leicesterom, malo ovde će biti malo kontroverzno, ali daću Leicesteru šansu, ljudi, da se bajka nastavi. Nije da to ja to priželjkujem, ali imam neki osjećaj, u poslednjih nekoliko mečeva samo su bili, ja mislim, poraženi, eto, u poslednjem kolu sada protiv Evertona, daju dosta golova. Sevilla je trebala da prođe, igrala je bolje, ali to je Leicester, ljudi, to je fudbal, i da mislim da sa identičnom taktikom mogu proći i pored protiv Atletika, posebno zato što Atletico Madrid igra identičnu formaciju, identičan stil igre, znači čekaju se kontre, naravno Atletico na papiru ima mnogo kvalitetniju ekipu, ali Leicester sa željom i motivacijom zaista koja zaista ih vodi tu gde jesu sada, znači tu su baš zbog toga, mogu da prevaziđu sami sebe i da eto načine štetu Atletico Madridu, koji ove sezone, doduše u poslednjih nekoliko kola, počinju da liče na staru ekipu, ali zaista imaju nekih problema tokom cele sezone, jer Simeone realno izvlači iz njih 110%. Oni nisu najbolja ekipa u Španiji, to je sigurno. Oni nisu ekipa koja će igrati svake godine finale Lige šampiona skoro.
Znači nisu na papiru, nemaju taj kvalitet, ali Simeone izvlači svašta iz njih ljudi, tako da mislim da je to polako počelo da se gasi i da nema više tu snagu da izvlači toliko iz njih, mada nikad se ne zna, Atletico je uvek u završnici u posljednjih nekoliko godina, mnogo su jaki, to nema šta, ali ovdje ću reći da će proći Leicester, malo je ludački da se predvidi to, ali kažem, neko iznenađenje će se desiti. Neko iznenađenje će se desiti, da li je Leicester ili Monaco, ja ću to odlučiti za Monaco, tačnije za Leicester City. Ljudi, vi mi pišite dole šta vi mislite o tome. Sljedeći meč, ljudi, Juventus-Barcelona. Kao što većina vas zna, ja dosta volim Barcelonu i navijam za Barcelonu već godinama, tako da naravno navijam da prođu u polufinale, ali mislim da je došlo vreme da Juventus izbaci Barcelonu. Ne govorim ovo zato što nešto sada se plašim ove utakmice ili tako nešto, nego jednostavno mislim da Juventus je sazreo kao ekipa, za razliku od pred dve godine kada ih je Barcelona dobila u finalu Lige šampiona, dok Barcelona ima neke probleme ove sezone, što se bukvalno može i videti i u Španiji. Bukvalno Real im daje ovako da uzmu titulu, da prijeđu na to prvo mesto, ali nešto neštima u Barceloni, jer Real također ne funkcioniše ove sezone kako treba na svom nivou i uporno daju Barceloni da ih pređu, ali jednostavno Barcelona u ključnim trenucima posustane. Jesu se vratili protiv PSG-a u onoj ludačkoj utakmici, ali verujte, Juventus ako dobije 1-0 ovde, oni nisu PSG, oni možda imaju najbolju odbranu trenutno na svetu, kad se pogleda ekipa, Alves, Bonucci, Chiellini, Alexandro sa Buffonom na golu, mislim da je to najbolja trenutna odbrana uz Atletico Madrid u Evropi, mislim i u svetu, ali dobro, to ne računam sada, tako da mora se juriti taj gol u gostima. Ali kao što sam video ovaj postavu Barcelone, Busquets neće igrati, što je veliki hendikep, i ako počne Andre Gomes, zaista dobar je dečko i sve to stoji, možda je veliki potencijal, ali u ovakvoj utakmici Enrique je tvrdoglav čovjek, želi nešto da pokaže, volim i njega, gotivim ga i sve to stoji, ali ako bude stavio Andre Gomesa, velike šanse su na strani Juventusa da će proći dalje, jer Iniesta nije toliko defanzivan, Rakitić može da trči i sve to, ali ni on nije onaj klasični da kontroliše igru i da preseca, da kvari igru protivnika, tako da Andre Gomes je bukvalno beskoristan i u fazi napada i u fazi odbrane, i onda imate tri igrača koja ne mogu da, mislim, Dybala, Higuain, Cuadrado, Mandžuki, znači bit će to velika ovaj sila napred, jednostavno svi su visoki, onako, tačni Higuain i Mandžukić su jaki i visoki, i onda jednostavno neće moći kontrolišu potpunosti, pogotovo ako budu ušli kao što su ušli protiv PSG-a sa onim stavom da kontrolišu igru, mi dominiramo naš posjed i sve te zezancije. Allegri je čovjek koji napada, koji ne interesuje komu dolazi na Megdan, znači nije mu bitno da li je to Bayern, Real, Barcelona, u svakoj utakmici u posljednjih evo dve godine koliko su već se nalazili sa tim ekipama, uvek igrao napadački, nije uvek pobeđivao, ali neće se braniti, neće zatvoriti, neće parkirati bus i čekati kontre, nego jednostavno napada, čovjek veruje u svoju ekipu, zato ga i mnogo poštujem i gotivim, i iz tog razloga Juve ima veliku šansu u ovom meču samo iz tvrdoglavosti Enrikea. Ako bude stavio Gomesa, zaista bit će jako teško, pre bi stavio trojicu pozadi, neka budu Umtiti, Pike, ispred njih malo Mascherano da bude flaster na Dybali i po stranama Jordi Alba, Roberto, i dvojicu u sredini stavite Iniestu i Rakitića da pomažu napadu, a napad radi sam od sebe već dve godine, tako da 2-3 godine koliko već, znači samo treba da se ta odbrana solidariše, jer kad pogledate i po statistici, Barca ima zaista jako dobru odbranu, ono, među najmanje skoro golova su primili, čini mi se,
u ligaškom delu i ko prati fudbal, ko gleda redovno to, Barcelona prima uglavnom golove na kontre, što je zaista jako tužno. Uglavnom sve pošalju u napad, Pique stoji na 80 metara od svog gola kao i Mascherano ili tako nešto, kruže, cepe kontru i manje više to je to, tako da tako ne smije igrati protiv Reala, ovaj Juventusa, posebno sa Kvadradom, sa Dybalom, igračima koji trče samo tako, posebno što će Mandžukić početi kao levo krilo, što znači da će Sergi Roberto verovatno biti na njemu. Eto polu kontre, Kvadrado po desnoj strani, obično levo krilo ostaje na desnom beku kad su centar šutevi u pitanju, jer dvojica štopera prate dvojica napadača, to su Dybala i Higuain. Mandžukić ostaje na centar šutu sa Sergi Robertom, je to prosta matematika, šta mislite ko će da tu dobije vazdušni duel, naravno Mandžukić, i eto potencijalno gola, ljudi, svaka polu kontra, svaki centar šut sa desne na levu stranu, ako bude takva postava Juventusa, bit će potencijalni gol, tako da dajem, iako sam navijač, dajem u ovom dvomeču Juventusu prednost i treći polufinalista po meni bit će Juve, ljudi. Dolazimo do posljednjeg meča, ostavio sam ga baš za kraj zato što ovo je jedini meč u ovoj četvrtfinalnoj fazi gde ne znam šta će biti. Bukvalno ne mogu da se odlučim, razmišljao sam da li Real, da li Bayern München, ja zaista ne znam. Zaista ne znam, možda trenutno po formi Bayern München i zbog Lewandowskog i tako dalje, ali Real je Real. Ronaldo, Bale i Benzema su zaista zakazali u poslednje vreme, u jako su lošoj formi, ali evo meča, ljudi, evo meča gde oni svi mogu da zasijaju punim sjajom, malo motivacije. Imaju oni možda malo problema sa Zidanom i sve to, ali imaju kvalitet na papiru, to je sigurno. I posebno kada igraju prvu utakmicu u gostima, Real mnogo bolje prolazi, zato što ići će na taj na kontre, na taj gol u gostima, i naravno prekidi. Najbolje Real Madrid ove sezone igra prekide, to je bez razmišljanja. Toni Kroos je doktor što se toga tiče, čovjek pogađa u glavu koga god hoćete, on će ga pogoditi sa 70 metara bez problema, znači svaki prekid je potencijalna šansa što se tiče Reala. Bayern do duše ima dobre skakače i sve to, ali opet kažem, ne znam šta da, ovde ne znam, mislim prepuštam vama, ljudi, prepuštam vama šta vi mislite, Bayern ili Real. Ja sam zaista neodlučan, opet imaju Bayern ima Lewandowskog koji je u neviđenoj formi, imaju kvalitet i sve to, ovo nas sa druge strane Real koji čeka da eksplodira, čeka da bukne, oni, jer zaista u napadu su dosta zakazali, ali evo prilike da se to popravi, tako da svašta može da bude u ovom dvomeču, i ovo je jedini dvomeč na kojem ja nisam mogao da odlučim, tako da imamo u polufinalu po meni, znači moje mišljenje, Leicester City, Juventus, Borussia Dortmund i Bayern München ili Real Madrid. Ljudi, vi mi dole pišite šta vi mislite, šta će se dogoditi, ko će proći dole, međusobno glasajte komentare ako vam se svidio, znači napišite mi 4 vaša para koja idu dalje, tačnije 4 ekipe koje idu dalje u polufinale Lige šampiona. Ako vam se svidio ovakav tip klipa ili tako nešto, vi mi ostavite naravno dole like i podršku da ovako češće ponekad snimimo, jer meni je zanimljivo to, pratimo malo, delimo mišljenja i tako dalje, komentare, bla bla bla, šta već sve ima, znači to je to, ljudi, ostavite like, mi se čujemo jako brzo, voli vas Trabano i pozdrav.